Dobar dan, domaćine. Dobar dan. Jeste završili vaš deo žetve ili ovo samo... Pa, početak. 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 I kakvi su prvi utisci? Pa, onako srednje nije tačno. Najbolje ni najgore. Koju površinu imate vi? Oko hektara. Hektara. Sad je urađeno koliko? Od 30 ara. 30 ara. I koliko će bude prinos? Pa ne znam. Oko 25 džaka od 30 ara, pa da koliko to kila je to? U odnosu na neke godine druge? U odnosu na prošlu godinu, sad je bolje, mislim. Bolje će biti. Bolje. Pa je krupnije zrno, nahranjeno je. Bolje zrno. Bolje nahranjeno je. Bilo je vlažno vreme. Je. Pa zbog, malo je, ali nije loše. Kombajneri? Kombajneri su uredni, sad za sad. Samo ne znam koliko će da naplaću, još ne daju cenu. 12.000 čuje. 12.000. To mnogo. Pa je, ono je prošle godine valjda bilo toliko. Ima li neke koristi od ove muke? Pa ima, evo slame od džaba. Vi ovo... Je skupo, obrada je skupa. Pšenica, ova semenska je skupa. Od hektara koliko ćete dobijeti od prilike? Pa ja se nadam nekako 4 tona. I ovo koristite za... Da predajete malo ili... Pa ako mi ostane, sad mi je ostalo prošle godine, pa ću da ga prodam, a ako ostane, pa kad ne mislim kako da hoće da isteramo se sa žetvom. Čuli ste cenu, 20 dinara, ispod 20 dinara, cena. Nije mnogo Bog da kako pa. I kad završavate? Sa žetvom? Aha. I to sad zavisi, ja imam tu na prema Pirot, imam tu dve parcele i završavam. Razbacano je polje da je komasirano. Je. Da. Kako se dogovarate s kombajnerima? Vi ih zovete ili kako ko ono iće, ponudi? Vidim, ovo je vaš ražanac. Ovaj mi je komšija, ovaj i rođaci smo, oni i Petrovići su. Pa jutro sam ga pitao, reče da bi javio, ali i ovdje gdje reče, ajde idemo da komšija, ovdje je tamo na kura. Porodica s vama? Pa tu je žena i sestra. Dobro, ajde, sreća rad. Vi ste iz Držane, ali tako? Ajde, sreća rad. Živjeli.